Stomatolozi se vraćaju u domove zdravlja, kako u gradovima, tako i u seoskim sredinama. I usluga će biti besplatna uz overenu zdravstvenu knjižicu. A koliko je situacija alarmantna, najbolje govore podaci Instituta za javno zdravlje Srbije, dr. Milan Jovanović Batut. Oni kažu, oko 700.000 ljudi u našoj zemlji nema ni jedan zub u vilici. Samo polovina građana pere zube svaki dan. Svega 8,5% odraslog stanovništva ima sve zube. I šta je plan Ministarstva zdravlja? Kada će usluge stomatologa biti dostupne svim građanima? Koliko oralna higijena utiče na opšte zdravstveno stanje? I koji organi stradaju zbog pokvarenih zuba? E o tome i u mnogim drugim temama, aktuelnim iz sektora zdravstva, razgovaram sa ministarkom, profesorkom, doktorkom Danicom Grujičić, ona je gošća Uranka. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Da, vama je slava danas, jel? Jeste. Da, i ovo je drugi put da dolazite u Uranak na svoju slavu. Pa eto, potrpilo se tako. Da, čestitam slavu i vam. Hvala. Da. I najavili ste ovo vraćanje stomatologa u državni sistem. Do sad su, ako se ne varam, mogli deca do 18 godina i preko 65 godina. Deca i preko 65 imali smo kompletnu zaštitu. Međutim, onda se ispostavilo da velika grupacija zapravo radno najaktivnijog stanovništva nemaju jasnu stomatološku zaštitu, odnosno besplatnu. Postoji dobra mreža, da tako kažem, privatnih stomatoloških ustanova, ali nisu svi u mogućnosti da plate tu vrstu usluge koja je njima u određenom trenutku potrebna. S druge strane, izgubili smo preventivu, sem u tom školskom uzrastu, vi praktično nemate obavezu pacijenata da se jave svom stomatologu, da im pregleda zube s vremena na vreme, da vidi gde treba intervenisati, jer tada bi verovatno čitava ova cifra ljudi koji nemaju zube ili imaju samo delimično oštećen taj, da kažem, aparat za žvakanje koji je neophodan sastavni deo digestivnog trakta. Vama, ako ne možete dobro da sažvaćete, vama ne može da radi normalno ni čitav ostali deo, ni želudac, ni jednjak, ni creva. Utiče na sve organe za varenje. Prema tome utiče apsolutno na sve organe za varenje. Tako da je stomatologija nešto što je potpuno neshvatljivo isključeno 2000-ih, ja sad ne znam koja je to tačno godina bila. Ja mislim 6. ili 8. Tako je. Pritom je to urađeno na nezakonit način i naše kolege stomatolozi koji su se žalili, svi su dobili na sudu presudu protiv države i država, odnosno određene zdravstvene ustanove, su morale silan novac da im isplate kao nadoknadu za to što su jednostavno ostali bez posla preko noći, potpuno bespravno. Svi sudovi su doneli presude u njihovu korist i mnoge zdravstvene ustanove su dan danas u finansijskoj blokadi upravo zbog toga. Znači, jedna potpuno neodgovorna odluka... Što su morali da plaćaju dug, taj je sudski. Tako je. 35 ustanova imamo u blokadi, a najveći broj je upravo zbog toga što su otpuštali stomatologe. E sad, šta bi trebalo da podrazumeva stomatologija? Znači, sve one usluge koje su postojali ranije. Ajde to da preciziramo, da neko sad ne pomisli, sad ćete moći da odete u... Ne, implante sigurno nećemo plaćati. Da radite implante, vinire, da pravite taj hollywoodski osmeh. Ali pitanje je koliko će vam trebati implanti ukoliko zaista budemo imali svog stomatologa kao i svog porodičnog lekara. I znate da ja uvek pričam, porodični lekar, apotekar i zubar. Mislim da je to neophodno. I o tom porodičnom ću vas pitati kasnije. Ali sve ono što su imali ranije, ni ranije nisu implanti bili. Znači, onaj ko hoće nekakve specijalne usluge i dalje će ići kod privatnika. S druge strane, činjenica je da naši fakulteti praktično edukuju mlade ljude za inostranstvo. Jer oni teško mogu da dođu do posla u domovima zdravlja. Sada će se taj kadrovski plan za stomatologe povećati. Prvo moramo da promenimo zakon o zdravstvenoj zaštiti, a onda bliže uslove za obavljanje određenih zdravstvenih aktivnosti. E sad, formirali smo novu komisiju, Republičku stručnu komisiju za stomatologiju i regenerativnu medicinu, i ona će dati predloge koje će te usluge zapravo biti na nivou doma zdravlja. Ja očekujem da će biti i protetika, jer mislim da je neophodno da bude, ali ostaje sada pitanje koja kakva. Ono što je ostalo u nekim domovima zdravlja gde su lokalne samouprave imale dovoljno svesti da zadrže stomatološku službu, to su već zastarele tehnologije. Moramo videti kakav je ekonomski efekat svega toga i onda definisati tačno usluge, ali će sigurno biti šire nego što je to sada slučaj. Dobro, ali kako će sad to izgledati? Evo, Alo je rekao i evo ja sad vas pitam, je li to izvodljivo do leta da krene, da zaživi? Mi prvo moramo promeniti zakon o zdravstvenoj zaštiti i mi ćemo ga pripremiti do prvog zasedanja nove skupštine. Zatim sledi promena zakona o zdravstvenom osiguranju. I na kraju promena pravilnika, to je zapravo najlakše, o bližim uslovima za obavljanje zdravstvene delatnosti. Znači, to su neke tri stvari, ali ja mislim da od 1. januara može da krene.
1. januara 2025. godine. 25. Tako je. I moj prosto poziv, postoje stomatolozi u domovima zdravlja. Evo, recimo, imate u Borči otvoren novi dom zdravlja, zaposleni su neki novi mladi ljudi, stomatolozi. Moj prosto poziv, obratite se njima. Ljudi su sad već za ovih 10-15 godina naučili da idu kod privatnika. Vi znate da ja uvek govorim... A hoćete li uključiti privatnike? Da, ali mi prvo moramo da sredimo situaciju u državnim ustanovama. Znači, da se tačno znaju normativi, da se tačno znaju platni razredi u krajnjem slučaju, da se izjednače i približe određene plate ljudi koji nisu medicinski radnici, ali bez kojih medicina i lečenje ne može da se sprovodi u normalnim uslovima. Prema tome, mi moramo srediti prvo državnu ustanovu, a onda uvući sve u zdravstveni sistem. I ono čime sam ja posebno nezadovoljna, to je kontrola. Kontrola zdravstvenih ustanova i privatnih i državnih mora biti daleko veća. Ako zdravstvena... treba da ih kontroliše zdravstvena inspekcija. Međutim, koje mi imamo malo... zdravlja. Jeste, ministarstvo zdravlja, ali ta zdravstvena inspekcija je, kako da vam kažem, malo ih ima i male su im plate i nerado ljudi tu dolaze. I moja je prosto ideja da možda u narednom periodu angažujemo naše mlade, da kako kažem, penzionere, između 65 i 70 godina, znači iskusne lekare koji su se bavili određenom granom medicine, da jednostavno oni dobiju tu mogućnost da kontrolišu redovno od strane ministarstva zdravlja. Ne govorim sada o vanrednim kontrolama koje idu preko određenih vrsta, preko komore i tako dalje. Jasno. Ali da zdravstvena inspekcija koja redovno treba da uđe u svaku zdravstvenu ustanovu preko godine, to je jednostavno sa ovim brojem zdravstvenih inspektora apsolutno nemoguće. I plus imate i sanitarnu inspekciju. Jasno. Koja također mora da proverava uslove rada i tako dalje. Jer videli ste šta se desilo sa Paunovom. Mi smo 5 meseci pregovarali, nudili im gde mogu da pređu, kako da pređu. Nisu bili zadovoljni doktori i onda se sve svelo na to da građevinska inspekcija dođe i kaže ovo je potpuno neuslovno i nebezbedno za boravak bilo koga, a kamoli pacijenata. I evo sad se valjda završava konačno ta epopeja o rekonstrukciji 2 sprata, čime sam isto tako nezadovoljna, moram priznati. Ne mogu da verujem da im treba 4 meseca da samo srede, unutra okreče, promene podove, naprave vrata i stave lavaboje na 2 sprata. Pa nema, ja ne znam ni ko to radi. To radi grad, ne znam ko je odgovoran u gradu za to i ne znam koliko to košta i ne znam koliko ta firma, koja firma to izvodi. Jer da znam, ja bi zvala direktora te firme i rekla šta radite. Jeste tražili da vam dostave te podatke? Jesam, neće. Mislim, nisu mi dostavili. Da. Samo da se vratim na ove zubare. Jesu zainteresovani privatnici da uđu u ovaj sistem? Jesu. Ja sam bila skoro na početku kongresa, otvarala kongres stomatologa Srbije sa međunarodnim učešćem i mogu vam reći, prijatno me iznenadilo uopšte reakcija i privatnika na sve to. Naravno, oni ljudi vide i tu i svoj interes. Opet kažem, moramo prvo krenuti sa domovima zdravlja i tu završiti posao. Videćemo mi, sigurno će trebati, neće privatnici izgubiti posao. Neće. Ali ta naša deca koja završavaju stomatologiju moraju imati šansu da se negde zaposle. Je li ovo šansa za mlade? Je li ovo trenutak da rešite pitanje, koliko ih ima, preko 1000 mladih stomatologa? Znate kako, ja više zaista ne znam koliko ima nezaposlenih lekara, koliko ima nezaposlenih stomatologa. Statistički podaci kojima raspolažem očito nisu relevantni. Jer ako pitate komoru, njih je 4000. Ako pitate, govorimo lekarima, ako pitate službu za zapošljavanje, tu je 1500. Pritom, vi nemate u unutrašnjosti, malte ne, ni u jednom mestu lekara koji čeka posao. Znači, problem je Beograd i veliki gradovi. Pa ne mogu svi raditi u Beogradu. Ide sada jedna velika anketa među studentima završene. A kako ćete da motivišete nekog iz Beograda da ode u Surdulicu? Upravo o tome se radi. Ide sada jedna velika anketa. NALED radi ispitivanje. Studenti poslednje godine studija medicine i lekari koji su nezaposleni. Anketa šta je potrebno, koji bi to uslovi bili da država ispuni, da oni odu u unutrašnjost i da mogu tamo da rade i obavljaju svoj posao. Svi žele da budu specijalisti, nama ne treba toliki broj specijalista. Nama treba jako veliki broj lekara opšte prakse, specijalista opšte medicine. Način specijalizacije lekara opšte medicine mora da se promeni. Oni moraju da budu osposobljeni i da pogledaju ultrazvuk, i da tumače rengen, i da vide EKG. Naravno, ako im nešto nije jasno, oni će poslati ekspertu. Ali ono što je mene oduševilo, to je zaista kako se ljudi po unutrašnjosti snalaze da se približe pacijentu, da kod pacijenta čak i u kućnim uslovima sa nekim portabilnim ultrazvukovima odrade preglede. Evo, bila sam neki dan u Somboru i razgovarala sam sa direktorkom Doma zdravlja i mogu samo da ih pohvalim. To je zapravo ta medicina koja ide ka pacijentu, a ne očekuje
možete da pacijent dođe kod vas. Ja sam svuda govorila, nikakav screening vam ne može uspeti ako nemate dobro organizovanu primarnu zdravstvenu zaštitu. Mnogo su dugo godina moji kolege u opštoj praksi bile nipodaštavane i pocenjivane. Mnogo znaju, ja odgovorno tvrdim da interakciju lekova znaju bolje nego bilo koji kliničar. Oni su ljudi koji još uvek pacijenta gledaju kao celinu. Mi smo se svi podelili, jedni mozak, drugi kičmu, treći koleno, četvrti kuk. Oni jesu ta prva stanica koji šalju posle ko skaterci. I oni moraju, njihova edukacija... A to će i rasteretiti ove velike kliničke centre. Verujte mi, dobar lekar opšte prakse sa novim saznanjima, sa novim aparaturom, apsolutno možda završi 85% posla, verujte mi. S druge strane, ne možete vi 70 km od prve bolnice da pošaljete lekara sa meračem pritiska i stetoskopom. Pa šta može sa tim da uradi? Možda posluša pluća u redu. I? Ne radi se to više tako. Znači, moramo pratiti nekakve savremene trendove. Vi danas imate jedan aparat za biohemijsku analizu krvi gde iz kapi krvi možete da dobijete 20 analiza. Pa malo li je? I to vam omogućava da se on orijentiše na terenu i da onda... Dekar opšte prakse pozove hitnu pomoć ili transport ili kaže ne mora da ga prati lekar, ali treba da ide u bolnicu, da on dogovori sa lekarom u bolnici i taj lekar u bolnici mora mu se javiti na telefon. Znači, mora da postoji interakcija, digitalizacija vodi ka tome i mislim da je ovaj zakon koji smo usvojili o zdravstvenoj dokumentaciji bukvalno revolucionaran, jer sve svodi na jedan punkt na Ministarstvo zdravlja koje će apsolutno u svakom trenutku imati podatke. I šta mislite od trenutka dok zaživi, koliko će vremena da prođe, od trenutka kad se krene, koliko će proći vremena da dođemo do ovoga o čemu vi pričate? 1. januara 2025. mora već da radi. Ja moram imati sve resurse na raspolaganju, odnosno ko bude ministar. Znači, sve je u Ministarstvu zdravlja. Kakva će uloga biti ostalih? Mi ćemo to videti. Ono što nameravamo da napravimo, to je zdravstveni broj za svakog pacijenta. Vi znate da određeni podaci trebaju nauci, određeni genetičarima, biohemičarima, neurohiruzima. Ime i prezime pacijenta znači njegov doktor i onaj doktor u bolnici koji ga leči. I niko više. Za sve ostale pacijent će biti broj. Jasno. Tako da će biti apsolutno zaštićeni svi podaci. Danas su ti podaci slabo zaštićeni. Znači, dostup imenu i prezimenu pacijenta mora da ima samo njegov lekar i njegov specijalista koji ga leči u bolnici. I verujte mi, sa određenim načinima preventive, sa smanjenjem normativa za lekare opšte prakse, gde on, ako treba da pregleda 20 ljudi tog dana, 5 ljudi treba da bude preventivnih pregleda. Mi ćemo zaista doći za jedno 5 do 6 godina do toga da imamo pravu prevenciju. Lekar opšte prakse mora da se bavi i zdravstvenim obrazovanjem. On mora da ide opet ka pacijentu u nekim mesnim zajednicama, da održi neko predavanje, da uđe u kuću. Vi imate ljudi koji žive u takvim uslovima da ne mogu da budu zdravi. Mi smo ljudi. Mi moramo biti humani. Ja razumem da svako teži za nekakvim ličnim bogatstvom i tako dalje, ali ne možete gledati bez ikakve emocionalne reakcije i bez ikakve empatije neke stare ljude koji žive bukvalno u straćari i ne poželite da im pomognete. Zar to ne možemo da uradimo? Ja recimo uvek gledam ovu emisiju Tamara u akciji i svaki put se rasplačem. Pa takvi treba da budemo, zato se razlikujemo od životinja, mi smo ljudi, pomažemo jedni drugima, onima koji se u nekom trenutku nisu snašli, mi treba da pomognemo. I zašto lekari? Pa lekari su prvi tu koji imaju tu empatiju, ta deca koja upisuju medicinu, oni upisuju 99% njih, upravo zato da bi drugima pomogli. Kad smo rekli ovo rasterećenje tercijarnog nivoa zdravstvene zaštite, vi ste neko ko je stalno pričao o toj zgradi, drugoj zgradi ili novoj, kako ste nazivali? Jedinoj. Onkologija 2. U buduće jedinoj. Dokle se s tim stigaš? Pa evo, završili smo. Kada ćemo je ugledati? Pre svega želim da se zahvalim gospodinu Marku Stojčiću, glavnom urbanisti Beograda, i svim ljudima koji su radili na tome, i profesoru Bojoviću sa saobraćajnog fakulteta, i ljudima iz sektora saobraćaja u Beogradu, da su zaista razumeli da ako je već Klinički centar Srbije ostao tu gde je, ne možete praviti novi institut na nekakvoj poljani, on mora biti blizu Tiršove 2, jer će naša deca ležati u Tiršovoj 2, a samo će se zračiti u Institutu za onkologiju i radiologiju, i do kraja nedelje, evo, treba da izađe u službenom glasniku, definitivna lokacija, definisana lokacija novog Instituta za onkologiju i radiologiju Srbije, to je sadašnje mesto gde je interna B, to sportsko selo, sve do infektivne i do veterinarskog fakulteta. Šta će se tu sad rušiti i tako dalje, to ćemo naknadno odlučiti, ali ja očekujem jednu lepu pasarelu između Tiršove 2
i novog instituta. Koji će biti povezano, da. Da, koji će biti povezani, jer mnoge će dečja odeljenja sa izgradnjom Tiršove 2, neurohirurgija, dermatologija, očne i ušne, sva ta dečja odeljenja će preći u Tiršovu 2. Zašto? Zbog anestezije, zbog intenzivne nege, jer naša deca nisu mali ljudi. Vi ne možete nekakve pravila medicinska, kada je u pitanju odrastao čovjek, prenositi tek tako na decu. To nije isto, zato što su oni manji. Ne, oni su specifični i na taj način će oni biti bezbedniji nego što su sada. Da. I mi kada pričamo o sadašnjoj onkologiji, i mnogo smo puta gledali te slike da je ona prenatrpana. I vi ste sami govorili da su tamo nehumani uslovi. Tako je. I dalje mislite to ili ste s ministarske pozicije promenili percepciju? Ne, apsolutno. Apsolutno, naši pacijenti u dnevnoj bolnici imaju pravo da imaju, da budu odvojeni od drugih, da ako žele taj period dok primaju terapiju, da provedu dremajući ili razgovarajući sa nekim, ljudi su različiti. I moramo ispoštovati tu različitost. Znači, ono što, na čemu ćemo mi insistirati u novom institutu, to je ogroman broj kreveta dnevne bolnice. S druge strane, sada imate da pacijent koji prima istovremeno radioterapiju i hemioterapiju, to se zove potencijacija, onda on prvo ode primi hemioterapiju na medikalnoj onkologiji, pa onda prelazi na zračenje, što je potpuno nepotrebno. Moje kolege koje su radijacioni onkolozi imaju potpuno pravo da uključuje terapiju. Znači, to je jedan aspekt. S druge strane, mi ćemo ići na to da ljude koji su sat vremena do Beograda da dovozimo i odvozimo, posebno one koji dobro podnose terapiju, nema potrebe da leže u bolnici. Njima je to odlačenje od porodice, odlačenje od svakodnevnog života. Naravno, oni koji žive u lošim uslovima, da ćemo ih uvek primiti i bit će mesta za stacionar. Šta nameravamo da uradimo? Moramo apsolutno proširiti hirurgiju. Vi danas imate situaciju da ne može svaka žena da dobije plastiku dojke. Ja znam po mojoj pokojnoj majci koliko je njoj stres bio kada je ostala, kada je urađena mastektomija totalna. Znači, moramo imati jedno odeljenje samo za rekonstruktivnu hirurgiju dojke sa 3-4 sale, da žene ne bi čekale, čekaju po nekoliko godina. Naravno da će biti. Naravno da će biti. To će biti više vjerojatno od 100.000 kvadrata. Je planirano, jer moramo imati samo 16 bunkera. Ne možemo dozvoliti da bilo ko čeka. Ajde, neću sad da zamaram tim pitanjima oko investitora i sve to. Ne, pa sarkomi, evo vam sarkomi. Mi nemamo jedno mesto. To su tumori koji nisu toliko česti. Znači, mi moramo imati jedno mesto gde će se lečiti. Ja sam se već dogovorila i sa Dučićem i sa Zoranom Baščarevićem, ko će biti direktor za 10 godina, nije bitno, ali to će se raditi na Institutu za onkologiju i radiologiju. Dolazit će kolege ortopedi i tu će završavati posao, jer je to ono što je normalno. Znači, bit će sve na jednom mestu. Nadomestit ćemo one hirurgije, maksimofacijalna hirurgija. Znači, moramo razvijati one hirurgije za koje mi znamo da nisu dovoljno dobro razvijene. A nećemo razvijati abdominalnu hirurgiju kad imate prvu hirušku. Ideja je da se Klinički centar Srbije, Institut za onkologiju i radiologiju u jednom trenutku ujedine i da jednostavno se taj period od momenta postavljanja, od momenta sumnje na dijagnozu do postavljanja dijagnoze i definitivno početka onkološkog lečenja maksimalno skrati do mjesec dana. Tako je. Ono što je još izazvalo velike polemike jeste taj pravilnik o neregistrovanim lekovima i kada se pričalo o tome dolazilo je sa pojedinih strana, eto sad ćemo da uvozimo nekvalitetne lekove iz Kine, nekvalitetne lekove iz Indije, Bog zna ko šta tamo pravi, šta aj narodski rečeno da kažem mućka u to, ali niko nije tada se zapitao, pa čekajte, isto tako ćemo dobijati iz Kanade, iz Južne Koreje, iz nekih super tehnoloških sila. To nisu polemike. To su zlonamerne izjave nekompetentnih osoba. Pa ajde objasnite nam sad, šta znači? Jel to znači da ćete dobijati sve, moći ćete da uvoze, jeli nadležni, sve lekove koji su van Evropske unije, a koji nam trebaju i neće biti oni a priori samo iz Kine? Mada, pazite, da kažem, pa 90% manje više i Amerikanci prave dosta toga u Kini. Pa svi balkovi, balk, to je u stvari osnovna substanca, svi se prave u Kini. Ovi samo pakuju. I nama naplaćuju. Pa mi ćemo da pakujemo. U čemu je problem? Mi ćemo da pakujemo lekove, nema nikakvih problema. Vi potpuno, to nisu polemike, svi oni ljudi koji su ozbiljni, farmakolozi, farmaceuti, znaju da je to jednako kvaliteta. Oni su ljudi čak nama ponudili, evo šta smo radili sa Rusima, mi smo poslali našu inspekciju za lekove.
I oni su dobili naš GMP zato što su videli da ispunjavaju sve uslove dobre farmaceutske prakse. Znači, nama su to i Kinezi ponudili, nama su to i Indusi. Dođite, pogledajte gde se proizvodi, molim vas. Nikakav problem. Znači, oni se ne plaše da dođu, kaže, možda ćete nam i ukazati šta treba da popravimo. Znači, to je jedna interaktivna saradnja. Nije tu sad neko ko se postavlja kao sudija, ne postavljamo se mi kao sudije. Mi jednostavno hoćemo da ispoštujemo ono što smatramo najboljom farmaceutskom praksom, a to je ovo što danas imaju Sjedinjene Američke Države i Evropa. Ali to ne znači da ih već nemaju i fabrike u Kini, i u Indiji, i u Južnoj Koreji, i u Južnoj Africi, i u Rusiji, i u Kanadi, svuda. Prema tome, mi moramo samo naše tržište obezbediti. To je ideja sa neregistrovanim lekovima, a onda, ako su to jednako kvalitetni lekovi, zašto da ne zatraže njihove firme registraciju kod nas? U čemu je problem? Mi još uvek nismo deo Evropske unije. Naša agencija za lekove i medicinska sredstva ne sme da gleda samo šta kaže EMA, mora da gleda interes naše države, što na žalost u velikom broju slučajeva nije tako. Znači, ja ne znam više za koga radi ALIMS, da li radi za EMU, odnosno Evropsku agenciju, ili radi za Srbiju. Ali ne možete sve da rešite za jednu godinu dana kad je dezorganizacija ovakva kakva je. Zahvaljujući, ja moram samo da napomenem, zdravstveni sistem uvek se pokazalo, i kada su nesreće i sve ostalo. Zdravstveni sistem funkcioniše prvenstveno zahvaljujući sjajnom radu zdravstvenih radnika, sestara i lekara. I to ste istakli pre neki dan kad ste obilazili povređene u Somboru. Ali i tada ste rekli da će Sombor sledeće godine... Magnet ili skener? Šta ste... Magnet će dobiti. To je opet ovaj kredit Svetske banke koji je zaista sjajan. Mi smo imali jedan projekat i moram da pohvalim i dr. Biljanu Kozlović i uopšte tu celu projektnu jedinicu. Sjajno su odradili ovaj projekat Srbija protiv COVID-a. I vama su praktično sve bolnice u Srbiji dobile skenere, dobili su nove digitalne rengene, možda ne svi, mi sada gledamo upravo zato ta digitalizacija da bismo mogli tačno da vidimo da je analogni, koliko je star i kad ga treba menjati. Naravno, ono što funkcioniše nećemo menjati, ali imate dosta tih starih aparata koji više ne funkcionišu i onda ne smemo dozvoliti da prestane da radi aparat pa tek onda da ga menjamo. Ako znamo da recimo sledeće godine ističe tehnološka podrška, recimo, linarnom akceleratoru koji ima Kragujevac, mi smo odmah planirali od kredita Svetske banke da nabavimo novi. Znači, nećemo čekati da taj akcelerator stane, da više nema delova za njega, nego ćemo godinu dana ranije nabaviti novi. Tako se radi u normalnim, ali tako ćete moći da planirate. Ja kad sam došao u Ministarstvo zdravlja, vi nemate pojma koliko ljudi vam radi na neodređeno, koliko ljudi na određeno. Podaci batuta postoje, ali su relativni. Vi ne znate koliko ljudi vam odlazi u penziju. Vi ne znate, evo sada ovaj galimatijas oko zapošljavanja COVID radnika. Dobro, ćete ovim što ste malo pre rekli, hoćete dobiti taj, ja ne znam kako ga nazovem, taj jedinstven registar, softver, odakle ćete moći da povlačite i vi i svi ostali. I u svakom trenutku ministar i ministarstvo koje mora biti organizovano na potpuno drugačiji način. Potpuno druga sistematizacija mora da se uradi. Da imamo sektor za investicije, sektor za opremu. Mi moramo imati inženjere, u redu lekari koji su iskusni, koji hoće da rade, hoće da se zainteresuju za mašine, nije to nikakva velika filozofija. Ali vi danas imate situaciju da... Ne mislimo koliki je suport sa strane. Ko je? Ali vi imate situaciju da vi morate da angažujete stručnjake sa strane da bi vam završili specifikaciju, da bi proverili specifikaciju. Jednostavno, neću da se brukam, tender mora da bude takav da može da učestvuje svako, a mi imamo pravo da tražimo ono što mi hoćemo. Ako je to najnoviji softver, pa najnoviji softver. Ima jedan proizvođač. A ima li para za to što vi... Ima. Ima para, ima para. Ja ne mogu da kažem. Kada govorimo o zdravstvu, ne možemo gledati samo budžet Ministarstva zdravlja. Tu je budžet fonda. Treba drugačije da bude preraspoređen novac. To je sigurno. Ali ne zaboravite da mi uvozimo skupe lekova. 80 lekova novih je stavljeno poslednjih nekoliko godina na listu. S druge strane... Ono što treba uraditi, to je objediniti komisije Ministarstva zdravlja i fonda. Nema potrebe da se duplira i da onda pacijenti čekaju. Mi ćemo ovaj budžetski fond, koji iznosi oko 3,5 milijarde, ja mislim, koji je bio za upućivanje ljudi u inostranstvo, prepustiti fondu, jer oni imaju infrastrukturu, da tako kažem, za to. Ljude koji se time bave. Nemate u ministarstvu ljude koji će sada da zakazuju, rezervišu letove, zakazuju prijeme, kontaktiraju sa bolnicama. To je nešto što u fondu već postoji godinama i to treba da se radi fondu. Ali recimo, održavanje opreme, održavanje zgrada i tako dalje. To nešto da radi fond, to treba da radi Ministarstvo zdravlja, ali onda deo kolača koji pripada fondu mora da ode u Ministarstvo zdravlja. Ali to ne možete sada. Morate promeniti zakon o zdravstvenoj zaštiti. I naravno promeniti zakon o osiguranju. Ono što smo mi uradili sad u ovom trenutku, to je da se izjednačimo sa okolinom.
Znači, lekar opšte prakse može da vam da 30 dana bolovanja. I sada će vjerojatno najveći procenat izlečenja biti 28. dana, ali dobro. Uz, opet kažem, nedostaje kontrola. Mi ćemo sada to sve moći da vidimo. Sve, pomoću softvera sve vidite. Ko je taj koji propisuje, koje su to dijagnoze, koji su to ljudi kojima on daje bolovanje. Znači, to je, kad imate dobru kontrolu... A možete pratiti ceo tok, jasno mi je o čemu pričate. Sad ne možemo, ali ćemo moći. Moći ćete, da. Znam i da žurite, ali imam još dva pitanja. Samo da kažem, ispravili smo grešku prema veteranima, koji nemaju drugi osnov zdravstvenog osiguranja. I ja ih molim da odu po boračku knjižicu, mi ćemo napraviti saopštenje za javnost i ja molim eto sve medije da to kada napravimo zajedno sa Ministarstvom za socijalnu politiku radi zapošljavanje, da to svi mediji prenesu, da će sve filijale fonda dobiti obaveštenje da sa boračkom knjižicom vi možete da dobijete zdravstveno osiguranje i ne samo oni, članovi njihove najuže porodice. Samo mi recite kratko, od ovih 55 skenera iz ovog programa što ste koliko ih je već podeljeno, koji čeka, je li imate raspored kuda su, jesu otišli tamo gde gravitira veliko? Da, otišli su svim sekundarni, ne, svi su, sve su bolnice. Sve podeljeno. Znači, sada sve sekundarne bolnice, praktično sekundarne zdravstvene zaštite, odnosno opšte bolnice, imaju skenere, ne rade svuda, još uvijek se čeka dozvola direktorata. Ne smete da uključite aparat i da ga stavite u upotrebu, ukoliko nije sve izmereno, koliko je ionizujuće zračenje, kako je. Direktorat za ionizujuće zračenje negde svojom krivicom kasni. Mora priznati da sporo rade. Ja sam čak morala gospodina Slađana Velinova da odredi ljude koji će se baviti samo zdravstvom. A s druge strane, isto imate grešku i od strane direktora zdravstvenih ustanova koji nikako da pošalju svu papirologiju koja je potrebna. Iako im je direktorat, odnosno ova projektna jedinica naša, stavila do znanja da šta je potrebno od papira da pošalju, nekako... Pa čekajte, sad ako ste toliko vremena čekali da dobijete skener, valjda ste mogli te papire da pripremite, pa naravno da sad se ne bavite tim. Ali, zato je važno da direktori znaju šta treba da rade u bolnici. I zato je važno da direktori budu stručni ljudi koji nije dovoljno da budete samo dobar stručnjak. Možete budete fenomenalan hirurg. Morate da imate menadžerskog dara i morate određene kurseve menadžerstva da prođete. Prošla sam ja, prošli su mnogi direktori zdravstvenih ustanova. Negde vredi, negde ne vredi. Vi ako imate tako skupu mašinu kao što je skener, vi morate da znate da morate da imate ugovor o održavanju. To sada plaća fond. Ćemo možda promeniti, jednog dana će to plaćati Ministarstvo zdravlja, ali u svakom slučaju ne mogu samo na direktorat da svalim svu odgovornost, ima tu i direktora koji jednostavno nisu poslali papirologiju. S druge strane, dešavalo se, oni pošalju papirove i traže još nešto, pa još nešto, pa još nešto. To nije u redu. Znači, ne postoji koordinacija, mora da postoji koordinacija. Ja se nadam da će od 1. januara svi ti skeneri i svi rengeni raditi, jer žale mi se... 24. 24. Ne, 25. 24. Dobro, za 25. smo rekli šta počinje od 24. će početi, evo, sad je fond nabavio ovih 10 magneta. Mi ćemo nabaviti još 10 magneta iz ovog kredita Svetske banke. Druge strane, do juna meseca treba da bude završena nova zgrada BSL-3 nivoa laboratorije za proizvodnju vakcina sa mRNK tehnologijom u Torlaku. E, to sam hteo da vas pitam. Sad vaša veća tema. U Torlak je uloženo ove godine negde oko 400 miliona. Tako da obnavljamo. Mnogi su se ljudi vratili. Još jednom, samo da ih smirim, borit ćemo se za Torlak. Torlak je apsolutno jednako važan kao vojska, kao policija, kao celo zdravstvo. Biti vakcinalno suverena država i nezavisna... Nedavno smo to i videli šta to znači. Tako je. E, ali rekli ste malo pre, ima para. Ima para. Koliko para treba za Torlak da bi to bio onaj Torlak iz 80-ih, 70-ih? Kad je bio najsjajniji? Pa postepeno, pa verovatno nekoliko miliona evra. Nije to toliko mnogo za jednu državu kao što je Srbija. Nije, verujte. Ne trebaju tu sad 200 miliona evra ili ne znam milijarda. Ne, ne, ne. Mnogo toga je nabavljeno od aparature, odnosno treba da im stigne. S druge strane, morali smo zbog izgradnje biofora da određene štale za velike i male životinje premestimo na onaj drugi deo placa koji pripada Torlaku i velika zahvalnost gospodinu Vučeviću i uopšte Ministarstvu odbrane što nam je zašlo u susret i što nam je puno pomoglo da to uradimo, kao i Ministarstvu nauke i gospođi Jeleni Beković. Mnogo toga ste mi rekli za ovih pola sata, mnogo toga ste najavili i ja sad vas pitam za kraj. Ako bi ja se ovde vidimo posle 17. decembra u ovom studiju, hoćete s istim ovom voljom, s istim ovim žarom i dalje imati ove planove i raditi na njihove realizacije? Ja drugačije ne umem. Dobro, hvala vam. Hvala vam.